jer stvarno nisam znala ni ko sam, ni šta sam, ni totalno sam onako bila polupana, bez ikakvog sistema vrednosti, bez ičega što bi me vodilo. 2007. ostajem u drugom stanju, rađam devojčicu, sve vreme se drogiram. Moment kada sam trebala da odem u bolnicu, pukao mi je vodenjak, ja sam uzela špric i iglu prvo da se ne drogiram zato što sam bila u krizi i otišla na porođaj. Pokušala sam više puta da umrem na raznorazne načine i htela sam da se spasem od ovog života, da mi ovaj život bio odvratan onako. Tog momenta kada sam izašla iz bolnice, ja sam sa bebom u naručju otišla kod dilera. Znači, nastavila sam dalje. Prvu ćerku koju sam rodila, rodila sam na heroinu, da nisam bila ni jedan dan bez heroina, da sam na porođaj otišla urađena. Znala sam samo da sam loša, da sam ogrezla totalno u grehu, u prljavštini, u najgorim mogućim stanjima u koje čovjek može da upadne. Ja sam bila u takvim stanjima. Ne trebaju zdravi lekara, nego bolesni. Nisam došao da zovem pravednike, nego grešnike na pokajanje. Ove reči koje je izgovorio sami Hristos označavaju suštinu i smisao njegovog dolaska među ljude, ali i isceliteljskih moći, svetosti i svetinje koje čine da se izgubljeni nađu i mrtvi ožive. Još od prvih vekova crkve Hristove, manastiri su bivali ne samo mesta teške duhovne borbe za zadobijanje carstva nebeskog, već i lečilišta u kojima su se lečile bolesti duhovne, duševne i telesne. I sve velike svetinje našega roda, osobito one iz Nemanjićkog doba, kao što su Studenica, Hilandar, Žiča, imale su svoje bolnice u kojima su se blagodaću Božijom, molitvom i lekarskom veštinom isceljivali ne samo monasi, nego i verni narod. Opšte je poznato da su u srpskim svetinjama monasi lekari izvodili veoma složene hiruške zahvate. Svaki je manastir zapravo jedna mala banja ponovnog rođenja čovekovog, ali i put na koji stupaju oni koji žele da postave početak jednog novog života. Bačka. Pitoma ravnica kuda pogled seže, na kojoj nema previše svetinja. Za razliku od drugih srpskih prostora, ovde je malo manastira, tek par njih. Ali ima jedna svetinja drugačija od svih. Manastir Uspenija Bogorodičinog u Bačkom Petrovom selu. Interesantno je po tome što ovaj manastir nije, dakle, osnovao ni sagradio ni crkveno velikodostojnik, niki vladar ili velmoža ili bogataš, nego verni narod, bogovoljni narod Bačkog i Banatskog Potisja. Dakle, manastir je podigao narod, to jest bratstvo hrišćanske zajednice ili u narodu poznati kao bogomoljci. U parohijskom letopisu iz druge polovine 19. veka pominje se jedan čudesan događaj koji se zbio 1711. godine, a koji je učinio da mesto na kojem je podignut manastir postane duhovni centar za čitav ovaj kraj. Vreloga dana, uoči praznika Uspenja Presvete Bogorodice, čuvao je svoje stado mladić iz porodice Nonin po imenu Milivoje. Bolovao je siromah od bolesti očiju. Toga popodneva, pošto se pomoli Gospodu po ručku, oseti jak miris tamjana. Istovremeno, obasjana jakom svetlošću, ukaza mu se ženska prilika koja ga nazva sinom. Zbunjen i preplašen od siline svetlosti, pade Milivoje licem na zemlju. Blagi majčinski glas saopšti mu da je ona Bogorodica, te da se ne plaši, jer će na mestu na kojem sada stoji poteći vrelo vode kojom će isceliti svoje oči. U trenu pod njegovim nogama pokulja vrelo vode. Milivoje se umi, a bolest iščeze. Tako isceljen vrati se domu, te ispriča svojima i svešteniku šta se zbilo. Sutradan na praznik sveštenik objavi narodu o događaju, pa sav narod litijom krete da se uveri. Vremenom nad vrelom bi obzidan bunar, a potom podignuta i crkva. Početkom 19. veka ova svetinja dobija još jednu svoju zaštitnicu, svetu velikomučenicu Marinu, u narodu poznatu kao Ognjenu Mariju, čiji pomen postaje zavetna slava manastira.
Tada meštani obnavljaju drvenu crkvicu podignutu iznad izvora Svete Bogorodičine vode. Puna tri veka narod sa jakom verom pritiče ovoj svetinji, dobijajući blagodaću Božijom od Majke Božije i njene celebne vode čudesna iscelenja. Parohijski letopis je prepun divnih primjera. Dan danas iz Baškog Petrovog sela, iz Bečeja, iz Sente, Kikinde i svih okolnih mesta i dalje iz Šapca i ne znam iz Rume, iz Beograda narod dolazi ovde i ovu vodu zahvata verujući u njenu moć isceljenja. Iz Novog Sada je bolao od neke kožne bolesti i onda je tako njegov rođak bio ovde, ponovo tu ponudio mu tu vodu da pokuša da malo te rane svoje oblaže sa tom vodom. I on je tako učinio i te rane su otišle. To su bili kao neki liševi, kao neko kožno oboljenje. I posle toga nisu mu se pojavljivali. Dakle, to je najnovije svečanstvo koje sam ja čuo iz usta toga čovjeka koji se iscelio. Godine 1876. Brvnaricu zamenjuje crkva od cigala, a današnja je sagrađena 1969. godine. Manastir je, u Svetoj Predstavi Bogorodice, ustrojen kao manastir odlukom 1987. godine visokom odlukom preosvećenog vladike šumadijskog blaženopočivšeg doktora Save Vukovića, koji je rodom iz Sente, ovde iz Bačke, a imao je rodbine ovde u Bačkom Petrovom selu i on je znao za ovo sveto mesto i vladika ovo posetio sveto mesto i predložio tadašnjem parohu Protestavanu Kruniću i još nekim sveštenicima tu i ljudima da se ovo mesto proglasi zvanično za manastir i tada je to učinjeno po odluci Svetog arhijerejskog sinoda. Manastir je proglašen zvanično za manastir, dakle. Nesporno je to da u ovoj svetinji Gospod blagodaću svojom daje iscelenjima onima koji vodu iz nje piju i njome se miju, ali Gospod ovde daje iscelenje i od bolesti koje se najteže leče. Sila Božja kroz ovu svetinju isceljuje i od najopakije bolesti modernog doba, bolesti zavisnosti. U ovoj svetinji nema monaštva, ali daleko od toga da je prazna. Ona je, blagoslovom vladike Bačkog Irineja, pod svoje okrilje primila i udomila žensku terapijsku zajednicu zemlje živih. U ovoj svetinji se devojke isceljuju od bolesti zavisnosti. Ovde se leči 20 štićenica, a lečenje traje 3 godine. Prva godina je kada onaj ko dođe, zavisnik u zajednicu, treba da se revitalizuje, da vrati sve vitalne funkcije, da se oporavi, dakle, fizički i psihički. Drugi deo je druga godina kada štićenik, dakle, terapijske zajednice treba da se rehabilituje i duhovno da se ukrepi, da napravi jedan novi sistem vrednosti života i življenja. A treća godina boravka u zajednici je boravka godina resocijalizacije kada se štićenik, dakle, vraća zajednici ono što ga ona zadužila. U ime Otca, Sina i Svetoga Duha. Amen. I još će u Bogu i nastići svi hvalici Gospoda, oni koji ga traži, živa će biti srca njihova u sve vekove. Slava Otca, Sina i Svetome Duhu i sad i uvijek i u vekove vekova. Amen. Gospod pomeni, Gospod pomeni, Gospod pomeni, Oče blagoslovi. Gospodi si Hrist, Bože naš blagoslovi, jedan pravnik, bit će molit vam presveti Tvoje, Majci, svi sveti Tvoji, svakde sad i uvijek i vekove vekova. Amin. Isus među nama. Jesi i biće. Trenutak je da se upoznamo i sa žiteljkama ove svetinje. Njihovi životi pre dolaska u manastir svedoče koliko je rastegljiv prostor u kojem se proteže zlo zavisnosti i silina robovanja grehu. Ja sam Ljiljana, dolazim iz Beograda, imam 36 godina, imam troje dece. Heroinski sam zavisnik 20 godina. Zovem se Jovana, imam 26 godina. Počela sam da se drogiram sa nekih 13 godina otprilike u osnovnoj školi. Teško mi je da dajem svedočanstvo jer mi je teško da pričam o svom životu, o svom prošlom životu. Bila sam narkoman skoro, pa, dugo godina, 14 godina sam bila narkoman. Zovem se Sanja Sudar, dolazim iz Jagodine, imam 36 godina.
Drogirala sam se preko 18 godina heroinom. Ja sam Serafim, iromorak Serafim. Dolazim iz Amerike, u stvari sam rođen u Americi, u Cleveland, Ohio. Prešao sam ovamo u Srbiji, u Bačko Petrovo selo. Sada živim u Bačko Petrovo selo, ali inače bio sam u projektu Zemlja živi za 4 godine. A sad sam prešao u ženskoj kući gde sam duhovnik i tu se sada nalazim. Od 7 ujutru do 7 uveče je bio moj život. Znači, trebala sam da obezbedim sebe, da se drogiram, trebala sam da se brinem za decu. Šta sam uradila? Izašla sam na ulicu, počela sam da se bavim prostitucijom. Eto, mogu da vam ispričam jednu situaciju koja mi se desila i dešavala se konstantno nizom perioda i nizom godina do njihove 6. i 7. godine. Izašla sam iz kuće, rekla sam da idem po burek da im kupim. Otišla sam, došla sam nakon 3 sata sa kesicom smokija za njih dvoje. Doručkovali nisu, ja sam sela u kuhinju, bila sam tada intravenski zavisnik, znači bola sam se. Prisustvovali su i jedno i drugo tom činu. U momentu kada su prišli, kada sam ja trebala da se nadrogiram, dete počelo, sin je krenuo da plače i rekao je, pa mama zašto to radiš, obećala si da nećeš više, zato što su već bili navikli na taj, jeli, neki život i znali su šta donosi to kada se mama nadrogira. Da ću početi da se smijem i da će sve biti lepo, ali da će to biti kratkog daha, jer zato što prvi moment krize kreće moje življavanje nad njima. Niti sam mogla sa heroinom, niti sam mogla bez njega. Ako ga ne uzmem, gotovo je kraj, ako ga uzmem, još gore mi je. Znači, jedno beznađe, ulica me je progutala, kažem vam, krenula sam i da se bavim prostitucijom, više nisam znala ni s kim sam, ni gde sam, ni šta sam, odlazila sam iz kuće. Kad sam ja počeo da pušim, onda dalje sa društvom počeo sam i da pijem. Osjetio sam da nisam posle, malo kasnije, nisam pio pošto sam bio žedan, nego sam pio pošto mi je nešto, osjetio sam nešto drugo. Nešto unutra, neki drugi osjećaj, tako bi reci, euforija. I zbog toga sam pio za dugo godine, ali čovjek, ja mislim, pričamo danas o drogi i alkoholu, ja mislim da je najopasnije alkohol. Droge odmah reaguje, ali alkohol polako, kao što ide zmija kroz trava, tako i alkohol, sve polako, ne samo danima i nedelje i mjesec, nego godinama. I polako čovjek pada, uopće ne osjeća da pada, ali pada kroz to pijanstvo. A gde je u stvari početak zla, taj prvi korak? Kada ga i zbog čega čovjek učini? Šta je to što ljude gura u zagrljaj droge ili alkohola ili ma kog drugog poroka zla i zavisnosti? Počela sam da se drogiram od svoje 12. i 13. godine, kad sam iz jedne sredine prešla u drugu, a kada sam se susrela prvi put sa nekim svojim kompleksima, da sam bila tada, jeli, jedna debela devojka koja nije imala dečka, ali je bila dobar učenik, i kad sam prešla u tu drugu sredinu, konkretno znači u Obrenovcu, videla sam da sve što je do tada za mene bilo normalno u toj sredini je važilo za nenormalno. Ja sam ljubav tražila na sve moguće načine, na sve pogrešne načine. Mislim da sam i počela se drogiram iz nedostatka ljubavi, iz nedostatka roditeljske ljubavi, iz nedostatka ljubavi u svakom pogledu. Mogu reći da sam osjećala onako veliko nezadovoljstvo i u odnosu na majku najviše, i da sam se onako u odnosu na nju negde i povlačila, i to neko nezadovoljstvo i gnev koji sam osjećala prema njoj tada zbog toga što sam, eto, dete razvedenih roditelja negde, verujem da je to možda i u stvari proizvelo to kod mene. Nisam znala kako da akumuliram to, nisam znala na pravi način da ispoljim to, nisam znala kako da je kažem, i mislim da sam u tom periodu negde onako krenula da budem autoagresivna, počela sam da se samo povređujem, da se sečem, i dobila želju da se drogiram.
onako prilično jaku želju. Znači, nisam, što se kaže, ušla u društvo, ne znam, društvo me povelo, drugi me nagovorili, nego sam sama htela. Mislim da je to jedina moja volja. Ja sam želela da budem narkoman, jednostavno sam želela da živim taj život. Tako sam počela. Nisam počela zato što su mi se roditelji razveli, zato što sam, ne znam, bila ostavljena, zato što sam ovo ono, nego baš zato što sam želela da probam da se drogiram. I prvi put kad sam uzela heroin, ja sam uzela intravenski i od tad sam samo tako i uzimala, svih 18 godina. Početak, kad sam ja imao oko 20 godine, osjetio sam i pre toga neke praznine, unutrašnjih praznina. I ceo život sam ja tražio nešto, neke zadovoljstvo, nešto da mi dopuni ono praznina. I bilo bi društvo, bilo bi gde sam ja išao, i tako je počelo, mislim, kad sam se združio sa onima koji su pušili i pili i kasnije drogirali, a našao sam nešto da mi nekako ugasi ono osjećanje unutra, taj unutrašnji bol, i počeo sam ja da pušim. I nisam znao da to ti je bilo otvorena vrata do droge ili do alkoholizam, ali jeste, i cigarete su droge. I čovjek kad puši, odmah osjeća nešto posebno u sebi. Ali to traje samo nekoliko vremena, i onda on traži nešto jače. I to sam ja tražio. Nešto jače. Nego da sam okrenuo prema Bogu, ja sam okrenuo prema nešto drugo. Temelj na kojem je sagrađena zajednica Zemlja živih, samim tim i ženska zajednica, jeste program duhovnog rođenja i uzrastanja koji čini dominantni sadržaj života u njoj. Ovo je suštinska razlika između lečenja u zajednici Zemlja živih i lečenja u nekim drugim terapijskim institucijama. Terapijska zajednica Zemlja živih, koja deluje pod okriljem i brigom i staranjem preosvećenog vladike Porfirija i bratstva manastira Kovilja, je spoj modernog i tradicionalnog, modernog u smislu psihoterapije koju mi primenjujemo ovde, a u tradicionalnom smislu je ustrojena po principu drevnih opštežiteljnih manastira, dakle u kojima vlada red, rad i poredak. U zajednici Zemlja živih se primenjuje metoda logoterapije koja se sastoji u pronalaženju temeljnog smisla života. Iskustva u lečenju narkomana primjenom ove terapije u Ruskoj pravoslavnoj crkvi kazuje da se u ovom trenutku ostvaruje 40% izlečenja u poređenju sa 11% izlečenih takozvanom tradicionalnom metodom. Visok procenat remisije u centrima pri hramovima i manastirima plod je činjenice da se bolesni upoznaju sa izvornim smislom života koji se nalazi u Bogu, veri i radu za dobrobit crkve, društva i naravno samoga sebe. Iskustvo i statistika koju vode tokom 8 godina postojanja terapijske zajednice Zemlja živih kazuje da 90% štićenika koji završe čitav program biva u potpunosti osposobljeno za normalan život, dakle postaju ljudi koji su korisni za svoju okolinu i društvo u celini. Neću da budem pristrasan, ali ja mislim da je, s obzirom da dugo godina već radim sa zavisnicima, da je ovo jedini način da se zavisnici liše te bolesti, jel te to je bolest svakako, toga problema. Ovo, znači sve ostalo je promašaj i jedna agonija koja traje i koja nema kraja, koja vodi svakako u smrt, jer roditelji traže leka svome detetu, odlaze kod raznih psihoterapeuta, nekih nadrilekara, lekara koji nude neke druge tablete, supstance, i onda se jedne supstance na drugu supstancu, država im nudi metadon, koji je ništa drugo nego droga, i teže se skinuti sa metadona nego sa heroina, to svi znamo dobro.
Dakle, time se ništa ne rešava. Ja iskreno da vam kažem, nisam osjećala potrebu da se lečim sve dok, do trenutka kada sam osuđena na metadon i kada sam morala da idem, da se javljam i da budem na metadonu. Kad me sud osudio na 3 godine metadona, e onda tad sam osjetila potrebu da moram da izađem iz toga. Šta je to što se praktično događa u zajednici? Kakva je organizacija i koji su sadržaji na kojima se temelji život u zajednici? Ako se poslužimo monaškim jezikom, onda možemo reći da je to tipik ili pravilo zajednice. Prevedemo li na jezik naše svakodnevice ovaj pojam, mogli bismo to označiti i kao kućni red. Ustaje se u 6:15, završavamo znači, sve što imamo do 20 do 7, znači mislim na ličnu higijenu. U 20 do 7 siđemo dole u salon i pevamo duhovnu pesmicu. Posle toga imamo molitvu, to je molitveno pravilo koje traje nekih 20 minuta, pola sata, znači kao jutarnja molitva. I posle toga imamo doručak. To je do nekih pola 8. Od 8 do 15 do 9 pijemo kafu. U 15 do 9 krećemo na poslušanje. Poslušanja ili radne obaveze, kako ih mi ovde zovemo, su spremanje donjeg, gornjeg sprata, vešera i kuhinja. To su neke glavne radne obaveze. Sad ću vam odmah onda ispričati i o radnim obavezama. To su životinje, njiva, bašta. Ja mislim da je to otprilike od većih nekih radnih obaveza. Pomoć oko kuće, košenje. Eto, to je to otprilike. Poslušanje ili ti radne obaveze znači traju do nekih 5 do 12. U 5 do 12 zvoni za ručak. Posle toga imamo slobodno vreme do 15 do 1. 15 do 1 je šetajuća molitva ili brojanica. Molimo brojanicu. Pa idemo ili oko manastira ili baš mesto koje smo mi nazvali brojanica, znači tu gde puštamo životinje i tu molimo šetajuću brojanicu. I onda do 2 sata imamo slobodno vreme posle brojanice. U 2 sata ponovo kreću poslušanja do 4. U 4 je marenda ili slatka užina i posle toga se nastavljaju poslušanja do 5:30. Posle molitve večernje imamo podelu. Posle podele imamo malu pauzu od nekih 15-20 minuta i onda ide večera. Posle večere, kada se završi, uglavnom se večera završava 8:30, 9:15, nekad duže traju momenti, nekad manje, nekada se viđamo, nekada se ne viđamo. Tačno se to oseti u duhu dana kako je, koliko to traje. I u 9 sati smo slobodni da idemo gore na spavanje. Sad, od 9 do 9:30 možemo se družiti, možemo biti po sobama. U 9:30 sestra koja piše dnevnik svako veče, ona je dužna da obavesti sve sestre da je 9:30. Od 9:30 do 10 isto sve sestre mogu biti po sobama i u 10 se gasi svetlo. Međutim, tipik nije samo tehnička preraspodela vremena čijim ritmom živi ova zajednica. Ono što je suštinski nosilac života, to je duhovna dimenzija svih njegovih sadržaja, najpre rada koji u zajednici ima lekovito dejstvo, čije je svrha i smisao izlečenje člana zajednice. Prvo je radna navika da se radi i da ne možemo sesti i jesti za stolom, a da to nismo prethodno zasadili, pobrali, počupali, pomuzli koze ili ne znam šta, znači to što napravimo, to i pojedemo. Rad u zajednici prvenstveno ima za cilj da kroz njega i u njemu čovjek prepoznaje sebe, da kroz komunikaciju sa drugim ljudima stvori svest o samome sebi. Rad je osnova, on je sve prožimajući činilac, ali je duhovni život taj koji naziđuje i izgrađuje novoga čovjeka. Duhovni život ovdje ima bogat sadržaj i veoma je specifičan. Ovo je svet u malo. I ovo je nešto što neko ko ne provede ovdje jedan ceo dan, znači od ujutru do uveče i da prespava ovdje, ne može da razume. Mislim, ja mogu ovako i da pričam i sve, i to sve teoretski zvuči i vi sve to razumete, ali mislim da to ne može da se osjeti dok se ne živi ovo ovdje. Bože Bog, ti pomogao. Moja lična obaveza je da navedem sve momente kada jesam i kada nisam bila lažna i da navedem osudu i reakcije. Jedino ćemo se ovdje susreti sa pojmovima kao što su podela, lična obaveza, epitimija, anđeo čuvar. Večera, kao i ta podela, to jest javna ispovest, najbitniji deo dana. Posle večere, kada večeramo, ustajemo po periodu i govorimo svoje lične obaveze. I momente navodimo, znači momente u toku dana koje smo prepoznali da su dobri i da su loši,
u odnosu, znači, na našu ličnu obavezu. Lična obaveza je, pa ja ne znam kako bih je definisala, ali kao neku trenutnu najveću slabost koje je sestrinstvo prepoznalo kod mene, na čemu treba da radim, na čemu treba da se pobeđujem. Suština epitimije i odricanja je razvijanje savesti. Znači, počeši od tih sitnih stvari, razbijene čaše, tanjira, da nije oprala mašinu danas koju je trebala, da nije napravila hleba, trebala je. Moje je bilo kada sam se učestvovao i kada nisam, kada sam dao za bratije, kad nisam, kada sam bio primer, kada nisam. I moram da vidim kod sebe kroz ceo dan i posle večera da ustanem i da kažem moja lična obaveza je kada sam bio primer i kada nisam. I ja bih zavolio, ako vi vidite nešto kod mene, da nisam bio primer, da mi slobodno kažete. I onda ceo dan bratija ili ovde sestre koji su videli nešto kod mene, pa oče, vi ste ovo radili, niste bili primjer ova situacija, niste bili primjer pošto malo ste bili ljuti ili niste bili primjer pošto ste vikli. I onda, jeste, to nije zgodno kad ti neko nešto kaže. A ovo mi je sestra, ovo mi je brat. I ona to kaže kroz ljubav. Da ja vidim kod sebe i nekako to da okrenem u životu. I to nisam nikad u život to našao, nego samo u zajednicu ovde. Da gledam u sebe, ne u drugom. Uvek sam gledao u drugom. Uvek sam bacio krivice na drugom. A nisam video stvarno gde postoji problem. Problem je bilo kod mene. I nije to lako. Nije to lako da čovjek vidi što ne valja kod sebe. Najviša praktična vrednost života u ovako koncipiranoj zajednici je borba sa sobom i pobeđivanje sebe i svojih starih i grehovnih navika. U toj borbi pomoć dolazi od cele zajednice, a ponajviše od anđela čuvara, iskusnog člana zajednice koji se dodeljuje novopridošlom zavisniku i koji prati svaki njegov korak i trenutak života u zajednici, bez koga novi član ne čini ništa. I epitimija ovde igra veoma važnu ulogu. Po neki put kad otac Branko kaže radite zajednicu, to znači da ne kopamo u bašte, da ne pereme sudove, da ne kuvamo, to ti je normalni život. A da čovjek radi zajednice, prvo da vidi zašto je grešio. Mora da vidi kod sebe. Ja znam da svaki put kad sam ja grešio, uvek sam bacio krivica na drugog. Na roditelji, Bog, bilo bi ko. Ali ja moram da priznam da sam ja pao, da sam ja zgrešio. Niko nije me naterao, nego sam ja to rešio sam. I treba da vidim kod sebe gde sam ja pao, kako sam ja pao, gde je to počelo. I onda da počnem stepeno, ovako, i korake ovako, i stepeno da vidim svaki dan gde sam ja zgrešio, zašto sam ja zgrešio, zašto sam ja tražio nešto drugo osim ono što mi je Bog dao da živim i kako treba da živim. I to, kao što sam rekao malo pre, kroz molitve, post, ispovest, liturgija i pričest. Bez mene ne možete činiti ništa, opominje Hristos. Bez njega se u zajednici zaista ništa i ne čini. On je temelj i krov, početak i kraj, smisao i sadržaj svega što se u zajednici čini. Hristos priziva, on dočekuje, on ispraća, sa njim se izlazi iz zajednice i nastavlja život u svetu. Bez žrtve nema radosti, nema pobede u životu svakoga čovjeka. To je ono što je važno da čovjek shvati, dakle, to je ono što mi nudimo našim štićenicima, da se sretnu sa Hristom, da im Hristos postane putevoditelj životni, da im postane onaj koga će on imati kao svog zaista vernoga prijatelja, u koga će imati puno poverenje i kojim će im biti inspiracija i motiv za sve životne poduhvate. Trenutak kada sam poverovala u Hrista, mislim da je bio baš taj trenutak kada sam došla ovde, a u stvari nisam tada bila svesna da je to. Ali upravo taj osjećaj, mislim da je to u stvari osjećaj nekog susreta sa Bogom. Kada sam došla ovde, stvarno sam osetila da pripadam ovde.
Kada nam je u kuću došao sveštenik iz Borče, crkva Vodice, što me to ću vam kasnije reći, asociralo na to da je ovo manastir Uspenje Presvete Bogorodice, takođe Vodice. Kada je došao, pogledao me i pitao me, sestro, šta je sa tobom? Ja sam se naravno tako onog malo uličarski ponela u tom momentu i pitala sam, sad mi oprostite na izrazu, Čale, šta tebe briga? E onda je u tom momentu moja majka prišla njemu i rekla da je pokušala sve i da izlaze više nema. I on se okrenuo, uhvatio je za ruku i kaže, pa sele, nisi probala crkvu. Ovde sam upoznala Hrista. Kad sam došla u zajednicu, počela sam se, eto tako je Bog teo, počela sam da radim malo i duboraz. I to je onako nešto što me je i približilo crkvi. I videla sam da čovjek, nime neke sestre vole da poju, lepo pevaju, neke lepo crtaju, pa crtaju ikone. Svako se približi na svoj način crkvi. Ja sam se eto tako približila i osetila Hrista. I osetila potrebu za Hristom. I osetila potrebu za svetom pričešću. I to mi je nešto što mi je jako bitno. I osetim mir kad se pričestim i osetim da me Bog voli. Šta to znači te voli Bog? I ko mene uopšte voli? Ja nisam doživljala da mi iko u životu voli ili ko me vole. Uglavnom me vole na neki bolestan način koji mi uopšte nije prijao. I onda kad se kaže Bog te voli, pa kako me Bog voli? A voli me ovako kakva sam. E onda ovde otkrivam i kakva sam i kroz tu ljubav, kroz vraćanje Hristu Isusu, onda otkrivam kakva sam ja i zašto me ljudi vole ovako kakva sam. Svakim danom se, mislim, susrećem sa Hristom. Upravo kroz trenutke kada spoznajem svoje slabosti. Najviše tada. Kada vidim u stvari kakva sam zaista. Biti u ljubavi znači biti čist. Čistiti svoje srce. Naša srca su jako okrutna i moje srce je prilično onako oholo, jako je razgrađeno, ja sam jako razgrađena ličnost, kompletno sam u stvari razgrađena. Čak nekad mislim da, da to ne može ni da se oporavi, a valjda sad to valjda verujem u Boga, pa onda verujem možda da može, da je moguće u Hristu Isusu, da je moguće da mi se srce oporavi onako i da imam ljubavi za druge. Za Hrista ne da nisam znala, nego verovatno se tokom života nisam ni trudila da čujem. A slavila sam slavu Svetog Stefana, to je očeva slava, ali sam je slavila da bi mogla da kradem goste koji su dolazili. U crkvu sam išla isto tako da bi krala. Ja sam Boga u osnovi tražila ceo svoj život, onako baš sam bila tragač. Tražila sam ga svuda, samo što sam ga tražila u pogrešnim stvarima. Tražila sam ga u drogi, tražila sam ga u odnosu sa ljudima, tražila sam ga u umetnosti, tražila sam ga u muzici. Tražila sam ga kroz sve moguće načine, ali sam ga stalno promašivala jer sam ga tražila kroz telesno. Kroz senzaciju, kroz pozorište, kroz film, kroz seks, kroz muziku, kroz žurke, na sve moguće načine. Mi smo živeli neki život koji nas je doveo do ovde. Dokle nas je doveo, bio je pogrešan. Nismo znali za crkvu, prvenstveno ja nisam znala za crkvu, nisam znala za liturgiju, svetu, nisam znala ništa. Nisam znala uopšte koje su prave vrednosti u životu, nisam znala šta je potrebno, čovjek živi normalno, počeo od najobičnijih navika. Kao što je većina ljudi pljuvala po crkvi u mojoj okolini, tako sam isto i ja. Tako da mogu da kažem da sam u jednom periodu čak i bila u nekom fazonu satanizma sa tim tadašnjim dečkom i da sam onako baš hulila na Boga direktno i na crkvu i dugo sebi to nisam mogla ovde u zajednici da oprostim i to mi onako bilo baš bolno. Crkvu smo smatrali kao i sve ostalo da je nešto tako, nekako poziranje, kao što nam je sve bilo dato, pa smo smatrali sve što je od društva, sve što nam nameću, to je sve šarena laža i nismo u stvari znali da je Hrist stvarno tu. A onda kada sam došla ovde, ispostavilo se u stvari da ja sve vreme verujem u Hrista i da tražim Hrista, ali da ja uopšte ne shvatam da je to Hrist, nego mislim da su u crkvi eto tako neki popovi koji hoće da uzmu pare i ne znam ja kako to već predstavljaju ljudi. Bez Hrista. Život u Hristu, život sa Hristom, ljubite jedni druge da biste se jednodušno ispovedali. Ja nisam znala šta je to. Prvu liturgiju koju sam doživjela ovde, prisustvovala ovde, u jednom momentu sam se u toku liturgije okrenula i počela da plačem i na glas rekla sestrama koje su tad bile oko mene, mi je Bože šta ja radim ovde.
A šta je to što je ovakav način života uspeo da projavi? Šta se zbiva sa čovekom koji postoji na ovakav način? Šta to Hristos čini od ovih ljudi? Krenuli smo da se bavimo dilovanjem droge. 2003. smo već prvi put onako zvanično pali, kada je u Srbiji bilo vreme sablje, kada je Đinđić ubijen. Uhapšeni smo oboje, znači bila sam na ulici. Svi znamo ko su i prostitutke i šta se na ulici radi. I bila lopov i bila razbojnik i nije me ništa interesovalo. Ništa me nije interesovalo i onda kada 20 godina živite takav život, posle 6 meseci jednostavno dođe samo moment i pogledate, pa ja ustajem kao svaki normalan čovek. Mene više ništa ne boli, ja više nisam zavisna niti od 6 kafa više u toku dana, znači ne pušim, nema cigareta, nema lekova. Sve što boli, prihvatam da treba da boli. Plačem, pod broj jedan, pustila sam suzu. Počela sam da osjećam, počela sam da volim. To nisam znala ranije. To nisam znala jer, eto, dokaz su vam moja deca koja sam, eto, ispustila sam ih. Živeli su kako su živeli. Nisam imala osjećaj za ništa, nisam imala osjećaj ni za koga. U krajnju ruku, ponajmanje sam imala osjećaj za sebe. I onda kad sam... totalno sve drugačije videla nakon 6 meseci. To je bio samo Bog, ništa drugo. Znači 12 godina sam kroz niz hospitalizacija pokušavala da se unormalim. Nisam uspela. I onda, znači samo sam došla ovdje, odjednom prekinula sa svim. Prekinula sa nekim nenormalnim životom, a krenula u život sa Hristom, koga u početku nisam znala. I onda kada sam videla i kada mi je davao, jeli, onako malo po malo i osvešćivao mi samo na momente, onda mi se onako munjevitom brzinom sve okrenulo. Samim tim što sam dobila volju za životom. A x puta sam pokušavala i imala sam i overavala sam od heroina i bila 4 sata u kliničkoj smrti. Mislim, zaista prava neka Golgota, ali na kraju sam izgleda došla do vaskrsenja. I to je sad ovo. I nađe čovjek Boga, nađe ga, samo mora onako da se udubi u sebe i da prihvati da se promašio. Najteže nam je da prihvatimo da smo se promašili. Verujem da je sve onako po Božjoj milosti i da nam Bog stvarno daje sve po ljubavi i da sve što dobijam od njega onako po nekoj meri koja meni pripada i koliko ja mogu da ponesem u tom trenutku. Naučila sam ovde da nisam beskorisna, da nisam neko ko nema talenta ni za šta, da znam jako dobro da uradim ako hoću nešto, da imam puno darova, da mi je Bog dao jako puno darova u rukama da mogu napolju da radim i da budem sposobna i da doprinesem svojoj porodici. Da ne moram da zavisim ni od koga u životu. To sam naučila ovde i mislim da je to nešto da mi moramo da naučimo da radimo, da budemo odgovorne za svoje postupke, da jednostavno da se suočimo sa svojim životom, da se suočimo sa svojim prošlošću, prvenstveno da stanemo onako i da prvo ja da kažem da ja jesam, bila sam, ali sam bila, nisam više. Uz pomoć, znači, Gospoda, videla sam umjesto straha čežnju u očima moje dece za mnom, zato što su po prvi put bili zadovoljni i po prvi put bili srećni što imaju majku u kući koja više nije bila netrpeljiva prema njima, koja nije bila gruba, nego im je spremala doručak, ali zaista im prvi put spremala i nije ih lagala, po ceo dan je bila sa njima, sređivala kuću, pratila u školu, dočekivala. I tada su me pre 5 meseci po prvi put su zaplakali za mnom i po prvi put sam
osetila potrebu da budem dobra majka i da budem ono što njima treba. Imam majku, imam porodicu, imam oca, ali oni, evo, kao što i vama pričam, mogu teoretski da razumeju, one mogu da osete. One žive ovde sa mnom i ja živim ovde s njima. Sve što se meni dogodi, osete i one. Sve što se njima dogodi, osetim i ja. A to je ta povezanost u Hristu. To će mi nedostajati, a i to ste me pitali šta ću poneti odavde. Pa to ću i poneti. Imaću i njih i napolju. I onako ja se jedino za to negdje vezujem, držim se njih i crkvu i njih u crkvi. Hristos je alfa i omega programa resocijalizacije i terapijska sila u zajednici. Ne samo u institucionalnom smislu, ne samo da je on glava pravila života, tipika manastirskog, da se tako izrazimo, već je Hristos i suština ličnog odnosa prema sopstvenom iscelenju, a zatim i iscelenju one društvene dimenzije svake od štićenica zajednice. I baš zbog toga što je on glava ovoj zajednici, šanse za potpunim isceljenjem date su svima. Niko nije beznadežan, dakle, Gospod je došao svakoga čovjeka i pružio ruku svakome i šansu dao, samo čovjek treba da se odazove. I to je ono što mi nudimo i što govorimo našim štićenicima, da veruju u ovaj program i da preume da se sretnu sa Hristom kroz svoj boravak ovde u zajednici, da ostvare zajednicu sa Bogom, koja je krajnji cilj i smisao čovjekovog življenja, i da predosete ovde još sada lepotu te zajednice, čovjeka i Boga, koja je krajnji cilj i smisao čovjekovog života, i da nauče da žive verom, da uče o veri životno primjenjivo, da sve ono što ovde uče mogu danas sutra da primjene u svome životu, da nauče da upotrebe sve mehanizme i sredstva koje nam vera naša nudi, kako bi se čovjek odbranio i od sebe samoga i od ljudi oko sebe, odoleo grehu iskušenjima i ostvario se u toj zajednici sa Bogom još ovde sada na zemlji, kroz život u crkvi, a onda u onostranom, u punoći življenja u blizini lica Božjega. I neka sa onom sa kojom je došla prva, dođe i posljednja reč u ovom kazivanju. Pokajte se i verujte u Evanđelje. Odgovor na svako pitanje vezano za naš život postoji u Svetom Evanđelju. Dovoljno je da se čovjek samo okrene Gospodu, da poveruje. Samo da poveruje i agonija, zaista u pravom smislu te reči agonija prestaje. Ali samo sa Hristom može, bez Hrista ništa. Bez mene ne možete činiti ništa, reči su samoga spasitelja našega Isusa Hrista izgovorene apostolima, ali i nama kao opomena i pouka. Da su naši roditelji i roditelji naših roditelja verovali u ovu istinu, bili bliži crkvi i Bogu i svoju decu privodili njemu, naše okruženje danas ne bi ličilo na dolinu plača, a životi stotina hiljada mladih ljudi ne bi bili tiho umiranje jadnih robova okovanih lancima, čak i bez ikakvih iluzija sreće i slobode. Droga je najveće zlo ovoga veka i nju može savladati samo najveće dobro svih vekova, Isus Hristos. Pred Hristom umire svako zlo, sa njim i dolina smrti vaskrsava u istinsku zemlju živih.